E sad, da se vratimo na lokal, ništa manje, situacija nije teška i po lokalu. Kako se tu profiliše polako situacija? Dole kod vas u Dimitrovgradu je pa, slična ili nije slična? Pa ovde u Pirotu, da Vladan Vasić je u jednom trenutku u prisustvu nekih ministara iz SNS-a rekao mi hoćemo potpišemo sporazum sa SNS-om. Eno u Kragujevcu i Čeda potpisao sporazum, ne znam u nekim drugim gradovima i tako dalje. Nije li to vreme da se i na lokalu razumemo, da bacimo koplje u trnje, da napravimo neki tim, neku reprezentaciju Pirota, Dimitrovgrada, Pirotskog okruga, da skinemo tu neku sujetu srdžbu, jer mi nemamo druge gradove, druge ulice, mi nemamo druge mesta gde živimo, osim toga gde smo. Kako razmišljate o tome? Prosto, znači, upravo ste apsolutno. Ja kažem, ja neću voliti, naravno, politiku grada Pirota, ja ću reći da mi samo za Dimitrovgrad. Ne, u principu govorimo, apsolutno govorimo o pojavama. Znam o čemu govorite, ali ja mogu kažem, konkretno govorit ću o svom gradu, da smo mi prvo imali nesreću, znači da smo imali, da kažem, dva prekomponovanja vlasti. Kakva da su, znači ta prekomponovanja nisu nešto što je pozitivno, jer, znate, svaka vlast bi trebalo, znači, da ima bar četiri godine u stvari da ponudi svoj program i da prosto, znači, građani da vide, pokaže. Mada prosto građani vide, znači, da li oni nešto mogu ili ne mogu. Znači, jedan ili dva mandata su u stvari najviše što bi trebala, znači, jedna ovaj vlast, znači, da bi se pokazala u punom svetlu. Međutim, znači, u Dimitrovgradu je bilo ono što je bilo, pa onda krene, znači, jedna vladajuća garnitura koja je zamislila nešto, pa onda krene druga vladajuća garnitura koja sad mora, znači, nešto drugo da pegla, pa smo sad opet mi došli, to je opet treća neka vladajuća garnitura i tu prosto vi nemate nikakvih razvojnih... Tu nema kontinuiteta. Tako je, ne samo što nema kontinuiteta, nego vi imate situaciju, znači, kada ne možete sada da ponudite bilo kakav razvojni program. Izbori su tu, izbori će biti ili krajem godine ili početkom sledeće godine, to je, dakle, negde u prosjeku za godinu dana. Uh-huh. Za godinu dana vi više nemate mogućnosti, znači, da nudite bilo kakav program. Vi nastavljate ono što je dobro, sečete ono što nije bilo dobro, ali kažem, neku prepoznatljivu crtu ne može sada nekakva nova vlast. Evo, Vasko Velčev je sedao ovde u petak. Ne može neka nova vlast, znači da... I upravo rekao, mi smo otišli, došli su neki drugi i ono što smo započeli, ne znam, pokušavao je da kaže da mnoge stvari koje su u vaše vreme pokušavane da se urade, nisu urađene, pa znate, sad evo. A da je nastavljen kontinuitet, do sada bi se neke stvari uradile. Znate koje stvari? Znači, ne govorimo mi ovde ni o socijali, ni o nekim projektima koji su tada bili i koji su, naravno, znači, u to vreme, u moje vreme su ti sklopljeni, da kažem, ugovori o tim investicijama, one su sprovedene u delu u kom su sprovedene, nije ta nova vlast tadašnja zakočila sve to. Međutim, strategije nisu sprovedene onako kako su bile zamišljene. Znači, strategija razvoja opštine Dimitrov praktično nije ni postojala. Da bi vi uspeli, znači, da sprovedete jednu strategiju, kao što sad pravim, znači, samo upoređenje sa ovim, sa republičkom vlasti, kao što sada, znači, je Vučić u mogućnosti da sprovede ono što je rekao i on sprovodi ovo i mi sad vidimo, znači, da je teško, ali 2018. godine su izbori. Govorim za redovni izbor republički. Da, znači, da. On ima mogućnosti, evo, to je prva godina, znači, njegove vladavine kao premijera, on ima, znači, mogućnost, znači, da u roku od 4 godine pokaže da će ono što sada radi i što je možda teško, znači, ljudima i što neki prepoznaju kao dobro, ali neki ne prepoznaju, obzirom, znači, da je pogodilo ljude po džepu, da u 2016. 17. ili 2018. godine pokaže, evo, drugari, ja sam rekao da će biti teško, ali evo, to smo radili da bi nam bilo bolje. I evo bolje. E, to je nešto što vi radite u prvoj godini svog mandata. To je nešto što radite, to su te teške, znači, teški rezovi ili ta strateška, da kažem, opredeljenja koja su neminovna, a to je neminovnost i za Dimitrovgrad. To što smo mi sad napravili situaciju, znači da smo odložili tu neminovnost za 4 godine, nas će dočekati, znači, 2016. znači, posle lokalnih izbora. Nas ili neku drugu vlast, sve jedno, znači, dočekat će upravo ovo. Dimitrovgrad nema privredu, Dimitrovgrad nema upošljene u tom realnom sektoru, Dimitrovgrad ima veliki broj radnika u komunalnom preduzeću, Dimitrovgrad ima prilično, znači, broj radnika u administraciji. Dimitrov, znači, se nije profilisao u pravom, znači, smislu reči šta on hoće i na koji način misli da se razvija. Mi imamo strategije koje nikad nisu sprovedene, akcijne planove koji nikad nisu sprovedeni, imamo, znači, situaciju da bukvalno presipamo i šupljeg u prazno i da narod, znači, tavori. Kad negdje imamo rupu, tu rupu, znači, zapušimo privremeno, ali ona je i dalje rupa. Da.
Znači, vi ništa niste uradili po tom pitanju. E, to je ono što ja kažem, što nije dobro. To je ono što nije dobro, znači što su vlasti prekomponovane, to nije dobro, znači ni u izbornom zakonu, ja ću slobodno da kažem, znači da je izborni zakon Republike Srbije, ajde ne govorim sad za republički zakon, ali republički izbore, ali za lokalne izbore, nije dobar. Nije dobar, znači, zakon, izborni zakon za lokalne izbore nikako. Bolji je i većinski sistem, i sistem izbora predsjednika opština na direktnog tipa, ali na kraju krajeva možda je većinski sistem, znači najbolji kada vi birate odbornika u svojoj ulici, u svojoj mahali i kad znate, znači, ko predstavlja vaše interese, a oni onda neki izaberu strukture vlasti. Na osnovu ovoga što ste rekli, nekako moja definicija, nadam se da se slažete, da je potreban politički mir neki u jednom prostoru vremenskom. Tako je. Da bi moglo da se radi. E sad, ako svi pametujemo, a ovaj čovjek napravio neku politiku, konsultovao pametne ljude i tako dalje, e sad, to je jako bitno na lokalu. Turbulencije, gledam babušnice, na svaki 6 mjeseci se ponešto menja. Ne može da se ide napred. Pa onda još nešto. Kad dođe drugi, pera ne valja, dolazi Mika. Kad dođu treći, ovaj ne valja. Neki kontinuitet, neka i kadrovska politika. Mali smo gradovi da bi sad filozofirali i tražili neke, pa onda iznenade. Ja se samo nadam da će ova vrtelačka da se završi, znači, sa izborima, lokalnim izborima 2016. godine, i da kada se uspostave nove vlasti 2016. godine, da neće biti ovoga. Kažem, samo se nadam, iako izborni zakon neće biti promenjen, iako neće ništa biti u suštini promenjeno, iako će biti moguće, znači, nova prekomponovanja, nadam se, znači, da su upravo, da kažem, ovaj ciklus prekomponovanja pokazuje ljudima da je ipak potrebna vlast koja će biti stabilna 4 godine, jer ono što vi govorite, taj politički mir u stvari uslovljava nekakav prosperitet. Ako nemate tog političkog mira i ako sve vreme vi radite na tome da zadržite vlast ili okupirate ili dobijete, znači, novu vlast, vi praktično imate jednu političku borbu u gradu, ali generalno nemate nikakav razvoj tog grada. Evo primjera na vašem. Prošle vas, neka se ne naljute. Ja kažem, Dimitru, znači, evo sad ćemo raditi, evo, izvinite što... Ne, evo, upravo to, evo, dajem šlagor. Mi da napravimo, znači, nekakvu retrospektivu svega ovoga što se dešavalo, vi ćete vidjeti, znači, da je Dimitru tamo gde je bio i 2012. godine. Evo, pogledajte će biti na istom mjestu. Cifru koju sam napisao. Znate koja je to cifra? To mislite o budžetu? Eto, 800 miliona. Dakle, sad vi morate da vraćate sve nazad da bi se pravio novi budžet. Ja vam kažem, znači, Dimitrov ima izvršenje budžeta prošle godine od 475 miliona dinara i vi ste pratili budžet opštine Dimitrov, nikad manji budžet opštine Dimitrov nije u izvršnom, znači, odnosno... Punjenje budžeta. Ne, da. Ili, znači, realizovan. Da, realizacija, mi ga zovem punjenje budžeta. Realizovan, znači, da, budžet, da. Budžet od 475 miliona dinara, ja ne pamtim kad smo mi bili ispod 500 miliona dinara, a boga mi sam, kažem, dugo već u politici u Dimitrovu. Tako da, kad imate takvo izvršenje budžeta, znači minimalno, a onda napravite budžet za narednu godinu, odnosno plan budžeta od 800 miliona, što bi bilo nekih skoro 80% ili 70% povećanja budžeta, shvatite svi smo bili iznenađeni koliko je to nerealno. A ovo je budžet bez komunalnog preduzeća. Znači, ovo od 800 miliona je budžet, znači, samo opštine, znači, bez komunalnog preduzeća, gdje je još nekih 300 miliona. Mi smo tu nekada prilike budžet koji pilot. A ja sam... To je daleko od realnosti. Komentarisali su i ljudi ovdje u lokalnom samoupravi, da. Znate, daleko od realnosti. Čuo sam od Vaska Velčeva da je valjda tu ubačen i eventualno neki kredit koji je planiran. Pa znate kako, jeste, oni su... Oni, jeste, znači, mi smo to čuli kad smo došli već na vlasti, kada smo razgovarali s ljudima koji su pravili te budžete i kad smo rekli... Kad ste malo čeprkali. Dobro, ljudi, znači, vi imate ostvarenje od prošle godine od 475 miliona, vi imate prošle godine transfer iz Republike od 3 miliona, ne govorimo o transferu za plate, nego govorimo, znači, o drugim, znači, transferima ili transferima drugih nivova vlasti, samo 3 miliona dinara i vi očekujete, znači, transfer od 350 miliona, znači, od drugih nivova vlasti ove godine. Mislim, to je totalno nerealno. Ostvarite 3 miliona, ali očekujete 350 miliona. Nemate ugovore o donaciji, nemate dogovorene, da kažem, projekte, nemate ništa i vi ste, znači, to planirali. I onda oni, sad govorim, znači, sa ljudima koji su stvarno, znači, radili budžete i koji su stručni, oni su rekli, znate šta, nama su rekli predsjednik opštine, zajedno predsjednik opštine, radite tako, a mi ćemo, znači, uzeti kredit pa ćemo pokriti sve ovo. E sad, tako da smo znali da su spremali kredit. Ali dobro. Sutra ujutru krećete za Beograd. Gledao sam malo šta imate na dnevnom redu, grde neke zakone treba da usvojete. Naporno je raditi u posljednje vreme jer Srbija treba polako da se sprema za Evropu, pa onda pakujete nove zakone, a o tome ćemo kasnije. Međutim, u vašem paketu
koji se zove Dimitrovgrad, kad krenete za Beograd, koliko toga možete da raspakujete, pokušate tamo da nešto uradite? I kad se vratite u petak da kažete ili da im telefonirate ili pošaljate mail, rekao mi je Vasko Velčev da ste im završili posao oko doma zdravlja. Znate šta? Taj posao kod doma zdravlja... Sad ulazimo u ulogu, polako ulazimo u ulogu narodnog poslanika, što je za mene veoma važno. Ja mislim da je to nešto što je za nas građane jako vraćamo. Bitno. Kad vas vidimo tamo na televiziji, mi kažemo, e, evo ga naš čovjek. Ne, sad se vraćamo na ulogu narodnog poslanika, znači iz Dimitrovgrada. Da. Do sad sam ja mogao da budem narodni poslanik. Ne, vi ste narodni poslanik iz okruga, ja vas tako doživljavam. Do sad sam mogao da budem narodni poslanik kao narodni poslanik. Jeste slažete da ste narodni poslanik iz okruga? Dobro, mi jesmo iz okruga, ali dobro. Na kraju krajeva ja sam iz Dimitrovgrada u svakom slučaju. Okej, ali tamo ako treba da igramo utakmicu Pirotski okrug. Dobro, naravno, ako treba da igramo utakmicu Pirotski okrug, ja ću biti za Pirotski okrug. Pripadam tom okrugu i to je apsolutno. Preću biti za Pirotski okrug nego za bilo koji drugi okrug, to je činjenica. Dobro. Međutim, kada govorimo o ovome, tek sa rekonstrukcijom, dakle, vlasti u Dimitrovgradu, ja sam preuzeo mnogo veće obaveze nego što sam imao i nego što mi funkcija narodnog poslanika u stvari i predviđa. Znači, generalno, meni je sad, moram da priznam, problemi lokalne samouprave su mi sad na prvom mestu. Govorim sad konkretno, jer lokalna samouprava kao takva ima sijaset raznoraznih problema. Jel mogu da kažem ovako da ste petak, subota, nedelja i ponedeljak neko ko je u lokalnoj samoupravi, a od utorka do petka ste ponovo njihov poslanik? To slobodno možda kažete i nikad za porodicu. Nažalost, ali ja mislim da će oni izdržati to, ali ni decu... Stavio sam na kraju malo govorimo i o tome, imate li svoj život. Otkad je znači lokalna vlast rekonstruisana, ja sam bukvalno petak, subota, nedelja, ponedeljak sa ljudima znači, iz lokalne vlasti i mi sad prvo gledamo znači, koji su realni problemi, drugo gledamo koji su načini da bar da bilo koji problem rešimo. Naravno, vi znate, dugo ste u tom poslu, znate znači, da se problemi rešavaju u Beogradu, nažalost. Znači da lokal vrlo malo problema može sam da reši, da su ti problemi gore, da sve lokalne samouprave znači svoje probleme rešavaju gore, da je vrlo teško da dođete na red prvo, a kamoli znači da rešite znači svoj problem, da su kod nas znači evo sad napravit ću samo jednu digresiju, ali primjer. Evo, znači mi od danas radimo po novom zakonu o planiranju izgradnje u smislu dozvola. Danas stupio na snagu dozvola. I znači da ćete dozvolu znači izdavati za 28 dana. Znate, Pirot je u stvari, ja mislim, nešto ranije krenuo u sklopu pilot nekog projekta, to je valjda sa naledom kao opština, znači koja... Petak je vladan o tome govorio da smo mi kao spremni za to. Ma i mi smo spremni za to. Nisam siguran koliko su republički organi spremni za to. E, to je rekordist. Evo da vam kažem, znači gde, ja i sad ne vidim znači, da je problem u lokalnoj samoupravi. U redu je, ono što se radilo znači na 2, 3, 4, 5 mesta radit ćeš na jedno mesto. Dobro, Zorana Mihajlović je nekako bacila sad loptu ovde i rekla, ajde takmičite se. Tako, ne, pazite, ona je bacila loptu i sad ja kažem, ja se nadam da će to sve funkcionisati onako kako treba, ali da bi to funkcionisalo, nisu samo lokalne samouprave u pitanju. Znači tu trebaju bukvalno svi sistemi države da rade u toj, da kažem, jedinstveno. Po juriče je hvala. Ja se nadam, ali vidit ćemo. Mi ćemo smanjiti taj administrativni posao same lokalne samouprave i to je okej. Okay. Međutim, male lokalne samouprave kao što je Dimitrov, pa vjerojatno i Pirot, nemaju taj problem. Mi smo znači, možda neke papire prikupljali u 2, 3, 5 kancelarija. Nije bitno. Sad ćemo to raditi znači, u jednoj. Dobro, ali mi imamo taj uslužni centar. Ali generalno u malim znači, opštinama nije bio problem oko toga šta opština, znači, uslove koje opština znači, nudi ili ono što opština završava. U velikim gradovima, kao što je Beograd ili kao što je Novi Sad, verovatno su bili problemi i na lokalu. Da. E sad, gdje mi imamo problem? Imamo problem, znači, prvo, nerazjašnjeni imovinski odnosi. Nerazjašnjeni imovinski odnosi, znači, državna, u stvari, direkcija za imovinu Republike Srbije. Ja mislim da oni tamo imaju... Katastar nejasan, garantovano. Katastar, znači, je totalno nejasan. Katastar podzemnih instalacija, znači, i ne postoji u opštini Dimitrovgrad, konkretno. I ne znam u kojoj opštini... Samo su znači bogate opštine uspele da naprave katastre podzemnih instalacija i tako dalje i tako dalje. Lepo ćemo mi znači to raditi, lepo ćemo mi imati uslove, nego imamo osjećaj znači, da će opet negdje znači izbiti problem. Ovo je dobar korak. Ovo je dobar korak. Ovo je neminovno bilo. Znači, razvlačilo se mnogo. Ovo je dobar korak da mi probamo da radimo po tom sistemu. Onako kako moramo. Jer smo bili bruka znači od države da više od godinu dana ne možemo da izdamo
potencijalnom investitoru dozvolu. Da. Međutim, sad ćemo vidjeti da li su svi problemi bili tako i da li se svi problemi, znači, na taj način rešavaju ili će morati, znači, dublje da se reše neki problemi koji su bili zapušteni, koji su, znači, bili gurani u zapećak. Vidjet ćemo. Ja kažem, što se tiče lokalne samouprave Dimitrov, ona će u tom svom delu sigurno odgovoriti novim zahtjevima. Sigurno. Ali vidjet ćemo, znači, kako će biti koordinacija između republičkih i lokalnih i republičkih organa. Ne, ali znači, sad je znači lokalna samouprava i taj šalter jedan, zamislimo ga, znači tako, da. Znači kao šalter jedan je zadužen, znači, da obezbedi apsolutno, znači, sva dokumenta, i sad bukvalno stranka neće raditi, neće u stvari ići od jednog drugog šaltera. Taj šalter će, znači, raditi, ali mi moramo sada da napravimo nekakav mehanizam između lokalnih i republičkih organa, tako, koji će biti takav da republički organi odgovaraju u ovaj zadatom roku. Vidjet ćemo da će to funkcionisati. E sad, da li, vidjet ćemo da će to funkcionisati. Da li to narodni poslanik može gore da kaže? I gde može da kaže? Ne, to možemo da kažemo bilo gde. Mi smo kao narodni poslanici, mi jesmo u prilici bilo gde, znači mi smo u prilici i u poslaničkom klubu i po odborima, znači i na samom plenumu da kažemo bilo šta. I u sklopu poslaničkih pitanja, a i u sklopu zakona, znači kad god dođe na diskusiju, znači u parlamentu ili na usvajanje. I mi smo, kao što je Zorana zamislila, znači ovaj zakon i taj tim koji radio, znači oko Zorane, mi smo, znači, naravno kao stranka to podržali i očekujemo, znači, da to funkcioniše. Ali kažem, pošto život nije niti projekat, niti crta, i život u stvari pokazuje, i kada nešto u stvari što ste vi zamislili počnete da sprovodite, vi onda vidite gdje su problemi u realizaciji svega ovoga. Ja očekujem da će biti problema. Ja sam iskren, skeptik sam u nekom delu, kažem, ovo je moralo tako da bude i to je jedini pravi način da mi probamo da rešimo taj problem sa dozvolama. Ali ja i dalje mislim, znači, da će problemi negde iskrsnuti. Znači, mi morati još neke stvari da rešavamo usput.